Ona je mlada, uspešna, jaka. Veliki je borac i žena koja svoju neverovatnu energiju uspeva da prenese na svakog ko ima tu čast i privilegiju da je upozna. Osnivač je i počasni predsednik Udruženja studenata sa hendikepom i predsednica organizacije Iz kruga za žene sa hendikepom žrtve nasilja. Godinama unazad bavi se aktivizmom. Veliki je borac za prava osoba sa invaliditetom. Smatra da je život borba i da je najlakše predati se. Kaže da kakvu energiju širite, tako vam je život. Za sve što je u životu postigla i za što se izborila, ogromnu zahvalnost duguje porodici. Oni su bili njena snaga, njen oslonac, njen vetar u leđa. A prijatelji su, kaže, glavni sastojak u njenom receptu života. Ona je Jasmina Barać-Perović, a mi smo sa njom proveli ceo dan.